Nove tehnologije, digitalna era i internet doneli su brojne benefite čovečanstvu. Pored prednosti koje pruža IT opismenjavanje, na sajber prostoru mogu se naći i brojni sadržaj, nebezbedni naročito za najmlađe. Na tu temu naš današnji sagovornik je Katarina Jonev, stručnjak za sajber bezbednost. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Mališani, ali i roditelji imaju priliku da čuju vaše predavanja na temu sajber bezbednosti. Možete da nam malo dočarate kako one izgledaju i kakve su povratne informacije. Sajber prostor je jedno što volim da istaknem na svakom predavanju, divno mesto. Ako znamo da ga koristimo u našu korist i ako smo dovoljno pažljivi da zaštitimo sebe i svoje najbliže. I zaista ima jako puno benefita koje ste vi pomenuli i nadam se ćemo imati priliku da pričamo i o njima. I tako treba usmeriti najmlađi da ne gledaju sajber prostor društvene mreže kao zlo, kao nužno zlo. One to jesu najverovatnije, ali uz pravilno korišćenje i uz pomoć roditelja pre svega, treba decu da usmerimo kako da se ponašaju na tim društvenim mrežama, kako da pravilno formiraju svoje sajber identitete i kako da zaštite sebe i ponavljam svoje najbliže, pa čak i oni da zaštite svoje roditelje. Deci su roditelji uzor u stvarnom svetu, u fizičkom svetu. To su njihovi heroji svakog dana. Ti roditelji treba da budu heroji i u sajber svetu. I zato je neophodno i sa njima paralelno raditi kao i sa decom. Koja su najčešće pitanja koje mališani postavljaju na predavanjima? Interesantnih ima pitanja. Ima je zaista i šaljivih, a koliko je zapravo, bolje je pitanje zapravo koliko taj uzrast može da postavi ozbiljno pitanje i koliko taj uzrast dece može da bude svestan opasnosti. Roditelji su mi recimo nekolicina koja se pojavila postavila poprilično konkretna pitanja. Od možda naizgled benignih, kako da svom detetu otmem mobilni telefon jer mnogo vremena provodi igrajući igrice, preko toga da li smatrate da moje dete koje ima 11 ili 14 godina treba da ima svoj samostalni profil. Odlično pitanje je baš bilo u Crnoj Bari, da li mogu da se prepoznaju znaci zavisnosti od interneta, društvenih mreža i video igrica i to je sve nešto o čemu roditelji tekako vode računa i njihova pitanja su eto više konkretnija jer deca kao deca ako ih mi ne naučimo, bolje u tome uzrastu da ih mi naučimo nego da oni sami uče i da sami eksperimentišu. Nekako se zaista najviše pitanja odnosi na tu zavisnost, u stvari kako reagovati kada dete zakorači u sajber prostor, pa da li putem prvo mobilnog telefona, jer nažalost se susrećemo sve više i u malim i u velikim sredinama sa tim da roditelji umeju da naturaju deci modernu tehnologiju. Da već kada izađete, prošetate ulicom, sednete u kafić, sednete u park, sve manje deca koje vremena provedu na ljuljašci, a sve više onih koji sede na klupi pored roditelja i igraju igrice. Ja razumijem da je hladno i zima je, ali ipak deca treba da budu malo više napolju, ali to je nešto za što naš roditelj mora da utiče. Tako da su uglavnom pitanja vezana za prvobitnu zavisnost, odnosno kako decu odvojiti i kako prepoznati prve znake, to je nešto čemu ja recimo insistiram, i kada su deca u pitanju, i kada su nastavnici, i kada su roditelji, nije problem samo zavisnost od video igrica, nije problem čak ni internet. Sve se to da regulisati. Ja sam preporučila danas nekolicini roditelja, ima jedan odličan program, jedna odlična aplikacija, zove se Parental Control, gde svaki roditelj svom detetu može na kompjuter ili na mobilni telefon da instalira aplikaciju. Ta aplikacija funkcioniše, sad će mi neko verovatno zameriti, ispostaviće se da ja ohrabrujem da roditelji špioniraju dete, daleko to od špioniranja, to je više kontrola, odnosno nadzor šta dete radi. Špioniranje je jako ružna reč, definitivno, pogotovo kad je ono s roditelji dete u pitanju, ali sa tom aplikacijom roditelji ima pristup svemu što dete gleda na svom telefonu ili bilo kom drugom uređaju. I od toga na kojim sajtovima je išao, koliko dugo je na internetu, čak postoji opcija da se ograniči vreme, nakon sat vremena vaš telefon je zaključen, ne može više se koristi. To je dobra stvar da čisto budete upoznati sa sadržajem koje dete zanima, pa i da reagujete ako vidite da vaše dete pregleda neprikladne sadržaje na internetu, kojih je nažalost sve više, od raznoraznih ubistava, prebijanja, raznoraznih muzičkih spotova, ako se to može nazvati muzikom, da ne pominjem uopšte ove popularne emisije tipa reality programi.
da prosto tada znate kako da reagujete ako dete dođe do takvog sadržaja i sa druge strane da ga pohvalite i da se pozitivno iznenadite, a verite mi to nažalost sve više postaje slučaj da se roditelji pozitivno iznenade. U čudu su kada njihova deca traže sadržaje kao što je recimo kada je Kolumbo otkrio Ameriku ili istorija Srbije, hajde da malo učimo Nemanjićima, pa hajde da znamo i kada je počeo Drugi svetski rat. Imam utisak i kažem, koliko god ovo skeptično zvučilo i većina gledalaca mi možda neće verovati, ali činjenično stanje je da smo mi malo to obrazovanje i tu suštinu našeg bića stavili po strani i da smo se prilagodili svi nekim novim trendovima, tako da je čudno kada čak mladi hoće na takav način da se usavršavaju, ali eto, ta aplikacija koju sam pomenula je idealno sredstvo da prosto roditelj bude upućen s kim dete komunicira, kako komunicira, koja sadržaja gleda, koliko dugo igra igrice, koje igra igrice, jer nisu sve igrice bezbedne, i odličan način da se dete polagano navikava da ne može non stop da bude na internetu i ne može non stop da ima telefon u rukama. Početkom godine otvoren je nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Brojne su i televizijske emisije i promotivni spotovi na tu temu. Pa mislite li da su ljudi slobodni da se jave na taj telefon i da li se pre možda javljaju nekom koga ima više poverenja? Pitanje dece je pitanje svake države. Bezbednost dece je među top prioritetima u svakoj državi, uključujući i zemlju Srbiju. I razmišljali mi o partijama, o ekonomskom stanju, društvenim odnosima, socijalnim, to je nebitno, ali verujte mi da kada je u pitanju zaštite dece na internetu, država se trudi i radi koliko može. Naravno da uvek ima prostora da se ta promocija i zaštita i podizanje svesti podignu na viši nivo. Ali i postoji jako veliki broj ljudi koji prosto imaju neku čudnu naviku da omalovažavaju sve što je dobro. Otvaranje ovog centra je odličan korak. Zaista jeste, jer nebitno je ko je u kojoj stranci, nebitno je ko je iz koje sredine, nebitno je ko je ko ekonomskog statusa, bitno je pomoći deci zaštititi decu, jer na njima zaista ostaje svet. Centar, koliko sam ja upućena, dobro funkcioniše, dobro radi i odlična ideja koja treba da pomogne roditeljima ponovo da se oni snađu, da oni postave pitanje. Ja smatram da će pogotovo 2018. godina biti nešto da će se dosta više raditi kad je u pitanju pre svega zaštite dece na internetu. Šta ako roditelj posumnja da je dete došlo u kontakt sa jako ozbiljnim, nebezbednim sadržajima? Uvek treba razlikovati sadržaj koji može biti ovakav ili onakav, i to su uglavnom linkovi koji se postavljaju na društvenim mrežama i koji mogu biti različitog sadržaja, od pornografskog preko nepriličnog, video snimci koji propagiraju netoleranciju, bilo koju vrstu mržnje. Roditelj prosto u sklopu vaspitavanja deteta u stvarnom životu treba da ga nauči da i šta su i govor mržnje, šta znači pokazivati ili ne pokazivati toleranciju, šta je dobro, a šta je loše prosto. Ono što je mnogo zabrinjavajuće i što roditelji svakako treba da znaju, da nisu sami, da nisu bespomoćni. Na stranu kontakt centra koji smo malo pre pomenuli, postoji veliki broj recimo cyber maltretiranja. Znači da drug pošalje svom vršnjaku jako neprilične poruke, vređanja koje se odnose na njega, na njegovu porodicu, i dete razvije vremenom nesigurnost. Moramo da shvatimo da je cyber nasilje postalo i cyber maltretiranje postalo jedan vid i zapravo je čak ekvivalentno fizičkom nasilju. I to je nešto što sve treba nas da zabrine, da posljedice koje se dešavaju i neprilike koje se dešavaju u cyber prostoru imaju implikacije direktne na fizički, ovaj stvarni, pravi, realni svet. U slučaju, baš sam sa decom pričala, su me nekoliko puta pitali da li vi odobravate opciju blok, odnosno nekoga blokirati. Ja uvek u šali kažem, i rekla sam i ovde u Bogatiću, ja se kunem u opciju blok. Ja najviše volim blok i delete. To su nekako najbezazlenije opcije koje postoje, ali dovoljno da recimo meni ne stižu uznemiravajuće poruke. Ima i takvih. Šta ćete, ima ljudi koji su zaludni, ima ljudi koji su malo psihički labilni, koji kada se na nekoga fokusiraju, pa da li on meni šalje kuce, mace, nebitno, uznemiravaju me poruke. U tom slučaju uvek je prihvatljiva opcija block i delete. Drago mi da deca znaju za takve poruke. Bilo kakvu vrstu vršnjačkog nasilja koje se odvija u sebe prostoru, svaki đak treba da prijavi i svom nastavniku i odmah svojim roditeljima.
I naravno, ono što roditelj mora da zna da deca nisu sama, ako ne daj Bože dođe do situacije gde psihopate, odnosno ljudi koji žele na bilo koji način da ugroze bezbednost dece u vidu, da li pedofilije na internetu, bilo putem eksploatacije na internetu, ljudi, odnosno roditelji, istog trenutka mogu da se prijave, obrate Upravi za visokotehnološki kriminal Republike Srbije. I ono što ja zaista odgovorno mogu da kažem, da su jedni od najboljih jedinica u ovom delu sveta, ako ne u Evropi, ko se bavi upravo suzbijanjem dečije pedofilije, jako su uspešni u ovoj borbi protiv predatora i protiv i pedofila i pre svega psihopata. Tako da nemojte, to nije stvar koja treba da se taji. I nijedno dete ne treba tako nešto sakriti od svojih roditelja, niti roditelj treba da to krije i da prićuti i kaže, ma nema veze, ajde, desilo se, nema veze. Ne, treba reagovati. Implikacije su, kažem, ekvivalentne u tom cyber svetu i u fizičkom svetu. I ne može se od toga pobeći. Kada isključite kompjuter, vi niste pobegli, vi niste rešili problem. To što ste vi trenutno van mreže, vama ne znači bezbednost. Tako da ima rešenja kako reagovati u slučaju uznemiravajućih poruka, pretnji, uvreda i pogotovo te sve jače borbe protiv sve većeg zla, a to je upravo dečija pedofilija i pedofilija na internetu. Neretko je internet i zamka za odrasle, tako i za roditelje koji daju primer svojoj deci. Kako to sprečiti? Jako često nailazim na slučajeve malo starijih, zrelijih roditelja u 40. i 50. godinama koji jako često umeju na predavanjima i u razgovoru da mi kažu, Katarina, mislim da praviš grešku, znaš, ja ne mogu da pomognem svom detetu, znaš, ono je odraslo sa mobilnim telefonom, ono je mlađe od mene, ono ima bolji mozak od mene, ono sve zna, ne znam ja te stvari. Pa tu je recimo jako velika greška. Moja preporuka, i sad ovo će zaista zazvučiti čudno, ja ne bih volao da mi roditelji zamere, ali jako veliki broj problema su roditelji nesvesno izazvali. Ja sam ubeđena da roditelji nikada ne bi namerno, recimo, izložili svoje dete opasnostima u sajber prostoru. Ima veliki broj slučajeva, na primer, kako roditelji, recimo, nesvesno to radi. Dete nema svoj Facebook profil, ima mama ili tata. I stalno kače slike svog deteta, nebitno koliko godina ima dete. I stalno roditelji ponavljaju, moje dete trenira ovde, moje dete ide u školu ovde. Ne shvataju da koliko god njihova ljubav prema deci bila jaka i želja da oni to svojim virtualnim prijateljima ili rođacima iz inostranstva, znači ljudima koji su njihovi virtualni prijatelji, pokažu tu ljubav i pokažu taj ponos koji oni imaju na svoje dete, jer dete trenira, ide u školu i dobar je đak, nesvesni su da u brzopletosti i ne razmišljajući, time mogu potencijalno dete da zaista izazovu kontrareakciju, da ga dovedu u položaj koji nije bezbedan. Postoji jako veliki broj zaista manijaka i pedofila i psihopata koji ne biraju sredstva kako da povrede nekoga, pre svega decu. I dešavali su se slučajevi, ja znam za jedan primer, recimo, koji se desio u okolini Bogatića, da je na takav način jedna majka, kažem, ne iz loše namere, prosto nije razmišljala, nije to uzela u obzir, izložila svoje dete opasnosti na takav način i dete je za malo moglo zaista da bude ugroženo. Tako da i roditelji su ti koji zaista, kao što sam rekla, moraju da budu heroji u stvarnom svetu i u fizičkom, tako moraju da budu i u doli dece u tom cyber svetu, jer deca kada vide da šta mama i tata kače, kako se oni ponašaju, jako često će početi primenjuju slične stvari na svojim profilima kojih već sada nemaju. Koji su recimo neka osnovna sredstva koju roditelj svaki treba da zna kad je dete u pitanju. Ako roditelj otvara detetu Facebook profil, prvo što moram da naglasim, Facebook nije dozvoljen po pravilima korišćenja za decu ispred 13 godina. I u Bogatiću i u gotovo svim mestima u Srbiji imamo slučajeve da deca već 6-7 godina imaju samostalne profile. Imamo slučaj da deca 8, 9, 10 godina imaju više od 500 ili 1000 ljudi koje ne poznaju među svojim prijateljima. O srednjoškolcima, da i ne govorim. Tu nema više veze da li je u pitanju mala sredina, velika sredina, opština, grad, selo.
jer cyber prostor ne poznaje granice. Vama prijatelj na Facebooku možda bude neko iz Sibira, iz Aljaske, i sa Arube, nebitno je apsolutno. Prosto ne postoje granice u tom svetu. I kada mnogo tih tako nepoznatih ljudi puštate u svoj prostor i delite sa njima intimu, objavljajući slike, opet i sebe, svoje dece, svojih bližnjih, svog kučeta, mačeta, svoje bašte, vi ste dozvolili da neko indirektno uđe u vaš život. Pa još ako se tome doda da ostavljate privatne informacije što nikad ne bi trebali da uradite, kao što su broj telefona, kao što je privatna mail adresa, ne daj Bože adresa gde porodica živi, to su već momenti koji su, to je zapravo rizično ponašanje roditelja. I zato prve korake, prve cyber korake, deca zaista treba napraviti svoje roditelje. I ja konstantno insistiram na tome da roditelj mora da radi sa svojim detetom. Vraćamo se sad, mala ona digresija, čovjek ili žena koji ima 40 ili 50 godina su samo zreliji. Ukoliko pokažu želju, oni treba da uvedu, i kakvi god da su IT lajkci, verujte mi, mene prvo pitaju da li si haker. Ne, ja mrzim društvene mreže. Imam ih, bavim se njima, nužno su zlo, što sam također rekla, moram prosto lakše komunicirati, lakše meni da posmatram slučajeve, lakše meni da odgovaram na pitanje roditelja, jer sam sama u društvenim mrežama, ali daleko od toga, ja prva iskučem internet na mobilnom telefonu. Prva želim svoj mir i prva ne želim da nekoliko sati dnevno budem uznemiravana. Slično treba da razmišljaju roditelji i naravno da tako treba da razmišljaju i deca. Da nije ceo svet non stop na internetu. Ljudi koji jesu stari i zreli, da najzad završim, treba uz svoju decu 7, 8, 9, 10 godina, 12, 13, da zajedno zakoraču taj cyber svet. Zajedno da naprave profil. Da prosto roditelji, kao što je svima nama malo starijima, su pričali ne peči sa nepoznatim ljudima na ulici. Ne ulazi u tuđi automobil. Nemoj da diraš vruću peć. Kada detetu to ponavljate, to treba postane sistem da i čak ja sada u malo više godina nego što bih volila da imam, ali u 30. godinama, verujte mi, prolazi tatino pravilo sa glavu, ne peči sa nepoznatim ljudima na ulici. Ne uzimaj bombone. Slično zaista treba da implementiramo i cyber prostoru. Nema potrebe da dete 7, 8, 9, 10, 11, 12 godina ima ogroman broj ljudi virtualnih prijatelja. Zašto? Ko zna ko se krije za tih 4000 profila? I nisu svi one lepe slikice kuca, maca, retrivera, cveća. Ko zna ko se krije za tih profila? To je jedna od opasnosti, ali recimo prvo pravilo za svakog roditelja zaista treba da bude upućeno u prve cyber korake svog deteta, da ima kontrolu nad tim profilom, da direktno traži od deteta šifru ili dok mu pravi profil da on zna šifru, da vodi računa s kim dete komunicira, šta kači. Ujedno i roditelj treba da vodi računa šta kači, jer kažem, dete će to vidjeti pa će implementirati. I to su neka osnovna pravila koja i nisu toliko teška i koja nisu ni čudna niti nerazumljiva, i to je nešto što zaista svako od nas treba da primeni i može da primeni. Svaki roditelj, nebitno je za godine i nebitno je apsolutno IT pismenost. Cyber bezbednost jeste podeljena na taj IT deo i na ovaj drugi deo koji više da kažem, analitika od zaštite dece na internetu preko cyber kriminala i sličnih aktivnosti, i te stvari mi jesmo potrebni jedni drugima, ali smo i odvojeni. Tako da IT poznavanje, IT-a programiranje ili tako nešto na što roditelji uglavnom vole da se vade, ne, nije nužan zaista. I kroz zaista jednostavne savete možemo mnogo da pomognemo svoj deci. Nadam se da će vaši saveti koristiti roditeljima. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Vama hvala na pažnji.